zaista je da naučite nešto novo i možda nekada, s obzirom da se zaista danas sviđa mnogo toga što se može ponuditi na tržištu, možda dobijete ideju da pokrijete nešto svoje, da ne predstavite nešto svoje, a evo sa kolegama usput i fino da se družite. Ne znam, Osanala je samo nešto još izostalo, mislim da prilike bilo je predugo.